je dobar primer. Primer košarkaškog kluba Pirot treba slediti ne samo u sportu, već i u drugim oblastima. Rad, da postoji cilj i bit će svima bolje. Evo, srećna nova godina odavde iz Hale Kej. Bilo je ovo porodična, da tako kažem, jedna predivna atmosfera jednog kluba za primer, košarkaškog kluba Pirot. Marko, srećno!